Kreć, ajde, pa. Ajde, Titanik, da se izdrži, porinuće. Pazi na. Kada sam ti na bloku, nema ja vas. Ne, ja snijemo to. Ajmo poklič ponovo. Šta će jedan pandur na karnevalu? Predstavljamo karate klub CBS najsi u Srbiji. Ajde. Da zapevamo zajedno. Da bi zapevali još. Ja sam još.
najlepše. Možemo da krenemo dalje. Hvala. Creative Band. Woo! A sada ćete pratiti ritam. Jedna poznata super pesma.